U potrazi se za stanicom za punjenje sa opcijom plaćanja za javne površine ili stanicom za punjenje sa integrisanim upravljanjem energijom za do 250 tačaka za punjenje. Pokazat ću vam idealno rešenje. Najbolje rešenje da to ostvarite je sa našom iCharge Sion Pro stanicom za punjenje. Zdravo i dobrodošli u još jedan video kompanije Šrak Tehnik. Moje ime je Markus Esbihl i danas ću vam predstaviti inteligentnu stanicu za punjenje iCharge Sion Pro, namenjenu za javne parkinge, hotele ili parkinge shopping centara. Ova stanica za punjenje je savršeno rešenje za javne površine. Zidna kutija je pogodna za unutrašnju i spoljašnju upotrebu i može se vrlo brzo ugraditi. Jednostavno uključite električno vozilo, potvrdite njegovu autentičnost i napunite. Proces punjenja se tada naplaćuje. Iz tog razloga ova stanica je pogodna za javne parkinge, kompanije, hotele, tržne centre i svugde gde proces punjenja treba da se evidentira ili naplati. Sion je austrijski proizvod sa TÜV austrijskim sertifikatom i impresionira svojim kompaktnim i modernim dizajnom. Robustno kućište omogućava da se koristi kako u zatvorenom prostoru, tako i na otvorenom. Fokusiramo se na kvalitet stanice za punjenje i stoga koristimo industrijski dizajn komponenti umesto čistog rešenja na štampanoj ploči. Stanica za punjenje je opremljena mnogim interfejsima i može se lako integrisati u sistem za upravljanje energijom sa fotonaponskom opremom. Isto tako može se integrisati upravljanje opterećenjem za do 250 tačaka punjenja, bilo statički sa fiksnom maksimalnom vrednošću ili dinamički kako bi se omogućilo optimalno korišćenje električne energije. Ako se procesi punjenja naplaćuju, stanica za punjenje se može lako povezati sa sistemom za naplatu putem interneta preko standardizovanog OCPP interfejsa, a integrisani procesi punjenja se mogu naplatiti lako i bezbedno pomoću integrisanog merača potrošnje. Važno je da instalaciju stanice za punjenje izvrši licencirani električar. Da zaključimo, možemo reći da je za bezbedno punjenje električnih vozila na javnim prostorima sa opcijom naplate i merenjem utroška energije iCharge Sion Public idealno rešenje. Za više informacija o našim iCharge Sion stanicama za punjenje, pogledajte naše druge video zapise.